ja sam pisao za 5 sekundi. Pa dobro, ti si jednu rečenicu. Kao više volim tebi sve nego ja, ne sedi manjke. Pa dobro, Miča, tako ima pravo da piše ono što hoće. Ajde, pravite dramu tu, ne znam. On se on je napisao sprdnju od poruke. Znaš li šta je on napisao? Dobro čuti. Dobro neću, ali bih htjela da to ljudi pročite. Dobro, dostajete kuna svojim, vidimo se za 26. Manje. Ne, kupi mi ovo, zaboravi ovo, da sam dobra, voli kako je baba ili pas dobro, da li fen u redu. Kažu da mama pošto zadnjih. Barbara, čuvaj Milea, molim. Ne, napišeš, pomješanje. Oni će, imaju kontakt telefon, razumiješ, živi. Ma normalno. Čuvaj mi Lea, molim te, Barbara. Ja znala sam. Ajmo Filipa van. Ima i nas emotivni govori, zato. Eda pravi emotivac. Čiji emotivac? Ma, pozdravljam samo. Ma, zajma. Ti pogledaj, pišeš 50 puta. Pođe, loši mi da. Pozdrav, prijateljima, familiju, braćima, sestama, prijateljima. Ja sam mislio, bit će danas uspomene, brat. Nemam uspomeno ništa. Samo na jednu rečenicu. Gagi, za koliko ćeš ti, Gagi? Evo još malo. Je završila? Meni će dati. Znam da ste ponosni na mene. Pa znam da jesu. Što to ruže, da te reći majci, znam da ste ponosni na mene. Ovo je kretesno. Ja mi je čudo što tvoja devoja čita ovo. Ovo je kretesno. Pa što zanima tvoje, bine. No, zašto? Ja ovaj nešto sam da bi na to je ključ. Više ti razmišljala o tome, brate, nego što razmišljaš sad sam ja na pisao mamiš. Pa ona mi rekla, ne znam. Znam da ste puno, a nije čitala pismo, nekada tela sam. Samo presekla da niš čitala. Da, e, malo presekla, samo sam, malo presekla, samo sam sela pored. Sam kaže da si počitala prvu rečenicu. A sad ćemo se uskoro i druge rečenice preći. Kaži je napisao? Šta je napisao? Ne, prošla si. Ne, niska da malo znaš. Što ne mogu još napisao, smini da napisao sve. Šta je napisao prvu rečenicu? Znam da ste ponosni na mene, to je prva rečenica malo. Duševim. Šta je dobro? U odnosu na neke stvari i tekako jesu. U odnosu. Dobro, ko ti što rekao, jebalo te pisao. Ne, ne, kao ti se ponosno meni, što sam napisao, lajk, znam da si ponosno. Pa ja sam ti to sigurat, ja sam što rekao, samo on. Oni su tu rekao da se potre mama. To je rekla Edi da ubaci on u pit. Da li je napisao mami, znam da si ponosno na mene. Što je tu strašno? Ono kao, znam da si ponosno na mene, kao. Jasno. Kaka budala. A malo pregleda nije. Jeste pisala, Majo, ko šalje i kom je šalje? Nina, da. Ja i kažem da ne velja da laže ona. Što je ona da čita moja pisa? To mi neće nikad biti ja. Ima emocije, prema šta je ponosno malo. Alo!